I dragi prijatelji, evo da vidimo da rešimo još jednu mozgalicu, da malo razmišljamo, uključimo naše vijuge i da dođemo, ukoliko to moguće, do tačnog rešenja. Oni koji nađu tačno rešenje, neka napišu koje je rešenje i kako su došli do njega. A pitanje je sledeće prirode. Evo ovako, ukoliko imamo, aj nacrtat ćemo ovde, recimo, tri trougla. Nacrtat ćemo tri trougla. Nije nešto što se mene tiče baš dobar crtež, ali shvatit ćete pointu pitanja. Rešenje u trouglu, odnosno u ovom krugu, je. Ukoliko, ajmo sad dalje, da postavimo pitanje. Ukoliko je ovde, recimo, broj 1, 2 i 3, rešenje ovog trougla bi bilo 12. Pitanje je zašto 12. Kad dođete do tog rešenja, bit će vam sve ostalo jasno. Pa onda recimo sledeće, 2, 3 i 4. U krugu kao rešenje bi bio broj 33. I na kraju, generalno pitanje je, ako je ovde broj 3, ovde broj 4, a ovde broj 5, pitanje za sve vas glasi. Koji broj ovde nedostaje? Razmislite i pišite u komentarima. Još jednom lepo pogledajte i odgovorite koji broj ovde nedostaje. Živeli!